Ima li koga? Ima li koga? Ima li koga ovde, čoveče? Majstori, čekovnicu. Sad stava putnička blagajna. Nema nikoga. Ajde da vidimo to. Šefe. Nema šef. Železnička stanica Pirot. Moj bož. Šta bar ova ne očiste ovaj korov, majko, baš je. Ne znam šta rade ovi ljudi tamo. Ne čekaju vas sigurno.